Stefane, kako si ti uradio test? Poprilično dobro. Oko 16 zadataka. Oko 16 zadataka. Koliko očekuješ tačnih? Oko 12-13. Super, kako si uradio matematiku? Matematiku veoma dobro, ali moglo je bolje, a srpski zadovoljno. Odlično. Znači, generalni utisak je da si dobro uradio prijemni. Kaži mi šta bih da želeo ti da ga upišeš? Ili tehničko, kompjuterski upravljač ili gimnaziju negde, jezički ili nešto tako.